Vi gledate emisiju Vodič kroz dijabetes. Svakodnevica nas često ponese i zaboravimo da živimo na pravi način. Zato razmišljajte o tome. Pitali smo akademika profesora doktora Nebojšu Lalića, da li je Srbija napravila strategiju kada je prevencija dijabetesa u pitanju? Mi ćemo pokušati da budemo dosta ambiciozni u ovoj godini. Naime, malo nas i okolnosti usmeravaju na to. Naime, 15. decembra prošle godine je usvojena na jednom sastanku koji je organizovala Internacionalna federacija za dijabetes, takozvana Berlinska deklaracija, koja upravo pokušava da postavi ciljeve neposredne i relativno kratkoročne za 2017. u oblasti unapređenja dijabetološke zaštite. U nekim od ovih aspekata se kod nas dosta daleko odmaklo. Neki od ciljeva su ostvareni već, ali ima i drugih ciljeva koji nisu ostvareni, tako da smo u tom smislu se značajno tome posvetili. Ministarstvo zdravlja je to podržalo i mi ćemo u toku ove godine imati dosta aktivnosti u više pravaca, a to su četiri osnovna pravca. Jedan je rano otkrivanje šećerne bolesti ili screening, drugi je prevencija, treći je upravo procena rezultata lečenja, znači do uspostavljenog sistema koji će dati indikatore kako se leči dijabetes, i četvrto, taj rani pristup savremenoj terapiji. Upravo da bi se pacijentu omogućilo da dobije upravo onu savremenu terapiju koja mu u tom trenutku potrebna. To su da neka četiri stuba Berlinske deklaracije koji ćemo mi pokušati da primenimo pomoću naših odluka i akcija, a takođe dve stvari su vrlo važne dugoročno, a to je što ćemo pokušati ove godine da napravimo i nacionalni program prevencije i kontrole šećerne bolesti, koji je jedan sveobuhvatni dokument koji treba da kaže ko šta, kako treba da radi i za šta odgovara u tom smislu. I konačno, jedan registar koji treba prvenstveno da nam da podatke o kvalitetu dijabetološke zaštite, a onda i šire ukoliko bude tehničke mogućnosti za to.